Tanja, nekako ovaj džingl možda najbolje govori, budimo zajedno i vi sa nama i mi sa vama u vašim toplim domovima, mada eto, polovina je februara, pravi prolećni ambijent, ali dobro je vreme da budete uz naš kanal i emisiju Nedeljom zajedno. Baš tako, to celih 10 stepeni trenutno u Prištini, da ne poveruješ. Prosto jednostavno pravo proleće, nadamo se da će ovako i ostati. A u 15 časova i 45 minuta u današnjem izdanju emisije Nedeljom zajedno, vreme je i za prve goste. Pa ćemo sa velikim zadovoljstvom predstaviti gospodina Vladimira Živkovića, predstavnika nevladine organizacije Mlada Gračanica. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. A sa nama je i Lazar Danić, također predstavnik. Lazare, i vama želimo dobar dan i hvala što ste izdvojili vreme. Hvala vam što ste nas pozvali. Povod vašeg gostovanja i našeg nekako zajedničkog razgovora jesu, pa moramo reći, brojne aktivnosti nevladine organizacije Mlada Gračanica, pa šta je ono što je ovih posljednjih dana nekako najaktuelnije, čime ste posebno, da kažem, i opterećeni i na što ste posebno fokusirani? Ovako, što se tiče Mlade Gračanice, to je jedna zaista nova organizacija koju je grupa mladih ljudi sa teritorije opštine Gračanica osnovala početkom ili sredinom novembra, krajem prošle godine. Dakle, ideja je bila da okupimo pre svega mlade ljude koji su sticali obrazovanje, usavršavali se na različitim univerzitetima širom zemlje i inostranstva. Dakle, kolega Danić je završio muzičku akademiju, ja sam inženjer, imamo kolege koji su novinari, koji su u različitim oblastima svog delovanja. Završavali su, dakle, u Nišu, Mitrovici, Beogradu, u Grčkoj i tako dalje. Dakle, ideja je bila da se svi okupimo i želim da još kažem da to formalno obrazovanje nije naš najjači adut. Pored toga, mi smo se usavršavali kroz nevladine organizacije, kroz neki posao koji smo radili, isticali iskustvo. Tako da smo se mi okupili negde novembra i rešili da vidimo ajde koji su to problemi u našoj opštini i kako da vidimo, da pronađemo načine da prosto poboljšamo život mladih ljudi u našoj opštini. Naravno, mi se ne fokusiramo samo na našu opštinu, ali prosto naša opština nije, ne znam, izolovano ostrvo, pa možemo da poboljšamo život mladih samo u opštini Gračanica, nego prosto naš početni cilj je mladi na teritoriji opštine Gračanica, a u toku razgovora pričat ćemo kako smo uključili i druge ljude i druge organizacije. Problemi mladih. Problemi na prostoru Gračanice. Hoćemo. Pa možemo i zajedno. Pa da, problemi mladih su ogromni, brojni. Dakle, kolega može da kaže neki od njih. Da, znači, ne bismo sad konkretno, mi se fokusiramo na mlade, svakako njihove probleme. Ali mi gledamo da nam oni kažu koji su ti problemi. Znači, imamo u vidu da radimo ankete sa mladim ljudima, da vidimo šta je to što njima smeta, šta bi oni poboljšali u životu svojoj, znači u svojoj opštini, u okolini. Mi smo samo to da im pomognemo kako da oni to poboljšaju. Dobro, ali koji su generalno njihovi problemi? Sa kojim problemima dolaze do vas? Pa evo ovako. Sa brojnim problemima. Evo, ajde. Da, da. Pre svega, najveći problem je nezainteresovanost mladih. Dakle, prosto mladima na Kosovu i Metohiji je prosto ubijena ambicija. Svaka ambicija. Kada odete i pitate nekog mladog čoveka, bilo u centralnoj Srbiji ili u Evropi, dakle, ljudima je to prosto normalno da nakon studija odu na fakultet i da se dalje usavršavaju. Međutim, kod nas kada pitate nekog mladog čoveka, on će vam reći fakultet, zašto prosto? Da li smem da konstatujem? Da. Napomenuli ste razne zemlje. Oni možda posle srednje škole završavaju fakultete zato što mogu da se zaposle. A ovde to možda nije slučaj, pa se ljudi jednostavno ne opredeljuju za fakultet. To je znači glavni problem mladih, da. Znači slabo zaposlenost mladih. Mi ćemo pokušati svakako da u saradnji sa pre svega opštinom Gračanica i drugim institucijama da povećamo zapošljenost mladih, da pre svega to bude po njihovim kvalifikacijama, da ne bude zavisno samo od političke veze ili ne znam.
Dobro, činjenice, ali koliko su i uopšte, i da se ne fokusiramo samo na opštinu, opština je tu da ne jednostavno i servis svih građana i da vam bude na usluzi i vama i svima. Koliko su mladi zainteresovani za rad, evo Vladimir je pomenuo tu totalnu zainteresovanost, možda i neku vrstu apatije na ovim prostorima. Na drugoj strani, koliko je lokalna sredina otvorena, koliko su predstavnici vlasti, predstavnici privrede otvoreni za saradnju sa vama? Koliko imate uopšte komunikaciju sa takvim? Da, i voljni da pomognu. Pa oni su svakako voljni, znači, da pomogu mladima. To je, dakle, ako ja mogu da dodam, to je kao neki začarani krug. Mladi misle da prosto nemaju priliku, niko njima neće da pruži priliku, a opet, ne znam, sada institucije misle, eto, mladi su nezainteresovani. A da li im se pruža prilika? Pa, eto, mi smo tu kao organizacija da prosto stavimo te probleme ovakvu javnost i da kažemo, ajde ljudi, mi smo otvoreni za svaku saradnju, za svaku ideju, hoćemo da radimo, imamo neko znanje, ono koje nemamo, lako možemo da dovedemo ljude koji će nam pomoći da to znanje poboljšamo. Dakle, mi smo tu, otvoreni smo i, dakle, pošto smo pomenuli zaposlenost, da bismo uopšte zaposlili mlade, da bismo poboljšali zaposlenost, potrebno je da se mladi obrazuju, dakle, da imaju, osim tog formalnog, bilo da idu na fakultet ili kroz svoju školu, da imaju neko neformalno obrazovanje. Sutra kada mladi čovek ode u kompaniju, bilo da je završio i najjači fakultet u zemlji ili inostranstvo, nebitno, ako on u toku svojih studija nije se potrudio da pokuša da se angažuje kroz neku organizaciju, da se prijavi za neku praksu i tako dalje, prosto džaba mu sve to. Dakle, jedno bez drugoga ne može. Dakle, neophodno je i formalno i neformalno obrazovanje. Ono što mi želimo kao organizacija je da utičemo na institucije, da prosto, evo ovako, kroz vas medije, mi bez vas ne možemo. Dakle, potrebna je podrška medija, potrebna je podrška institucija kao što je opština, kad smo već pomenuli, i druge, naravno, institucije. Potrebna je, dakle, podrška i obrazovnih institucija. Prosto ukoliko neki učenik u toku svoje godine ima sve vreme jedinice. Dakle, to jeste njegov problem. Ali nije samo njegov, to je problem i onog profesora koji mu je, ne znam, vukao tu jedinicu tokom cele godine. Zašto taj profesor nije stavio prst na čelo i da kaže, čekajte da vidimo, možda nije samo njegov problem, možda i problem do mene. Kako mi možemo da prosto motivišemo tog učenika da bolje, da više uči, da se iskaže na neki drugi način. Dobro, nevladina organizacija Mlade Gračanice, koliko članova broji? Evo ovako, znači, što se tiče naših osnivača, imamo grupicu od sedam osnivača. Pet ljudi je bilo aktivno zaista na ovom događaju koji smo sad organizovali, ali imamo ljude koji nam se javljaju polako. Ta nezainteresovanost se polako popravlja, jel' tako? To je, dakle, 12 članova. Ne, to je sedam članova, ali imamo, dakle, pored toga, pored osnivača, imamo zaista ljudi koji nam se polako uključuju i to će da bude jedna od narednih aktivnosti, da organizujemo jedan sastanak za sve zainteresovane ljude i da vidimo kako ćemo da ih uključimo. Dakle, postoje... Dobro, izvinjam se. Ne, nastavite. Dakle, postoje ljudi koji nam se javljaju, prosto vide konkurs za, ne znam, prijavljivanje za studiju u Americi i oni nam se javljaju, hajde ljudi, vi možda znate kako da se prijavimo, kako da napišemo motivacijno pismo i onda im mi damo savete kako oni da se prijave, pa ih također pozovemo na naše aktivnosti da usput skupe neko dodatno znanje. Imamo ljude po sredinama na teritoriji opštine Gračanica, javili su nam se ljudi iz, ne znam... Iz Gornje Gušterice, iz Preoca... Da, to sam upravo hteo da vas pitam, koliko ste spremni da izađete iz prostora Gračanice? Evo, nekako se to sve svodi na priču... Da, Mlada Gračanica, verovatno i samim tim je sedište organizacija tu, međutim, koliko ste voljni da izađete van toga, ne žive mladi samo u Gračanici, već i u okolini. I nezaposlenost ne mlada samo u Gračanici, isti su problemi svuda. Da, Lazare, koliko ste spremni za to? Pa mi smo svakako, nama je glavni cilj da povežemo sva sela, pre svega u opštini Gračanica. Imamo 16 sela, ali tako, Vlado, mislim da je... Tako bi trebalo uzeti. Da. I znači, nama je cilj, pre svega, jeste Gračanica, ali i ta, znači, sela, koje su, znači, što udaljenija, to nam je veći cilj. Sve, vidite sami, sve što se radi, sve što se dešava, sve se radi u Gračanici. Da, kao neki centar. Da, kao neki centar nas ovde na centru u Kosovu. Primera radi,
Ni mi članovi nismo, dakle, iz mesta Gračanica. Ja sam iz Ugljara. A zašto baš u Gračanici? Kad kažete da se sve dešava u Gračanici, zašto se ne dešava nešto u Lepini, u Ugljaru, u Radevu? Moramo da krenemo prosto, ne možemo da krenemo, moramo da krenemo od negde. A zašto baš od Gračanice? Pa, jeste li imali možda podršku lokalne sredine, pa je to bio razlog da ste dobili neku prostoriju ili su vam ljudi izašli u susret? Evo, pa to je prosto sled događaja. Dakle, mi razvijamo, ne samo mi, nego uopšte Gračanicu kao mesto, dakle, da li zbog manastira, da li sticajem drugih događaja i okolnosti koji su sledili nakon svih tih dešavanja. Gračanica postaje jedno mesto, dakle, urbana sredina, polako, gde imamo institucije, gde imamo, ne znam, polako kreće pozorište sa radom i postoje, dakle, svi značajni događaji. E sada, naša ideja da prosto, ako postoji ti događaji, a ljudi se ne zainteresovani, kako da mi dovedemo te mlade ljude u Gračanicu. Ali isto tako, da na neki način prosto i ljudi u tim sredinama, da li će oni moći da se organizuju samostalno ili će prosto imati priliku da dođu na te događaje. Dakle, mi sada nalazimo načine koji su to najbolji. Da, evo, kolega je pomenuo, na primjer, pozorište. Evo šta je, na primjer, problem. U pozorištu uvijek je predstava u 19 ili 20 časova. Ljudi koji su, znači, sa strane, nisu iz Gračanice. Oni nemaju mogućnost da dođu, znači, kombijem ili nekim drugim prevoznim sredstvom, ako nemaju svoj auto. Znači, ne mogu prosto da dođu na tu predstavu. Zato što sami svi ti prevoznici voze do 15-16 časova i to je to. Posle toga nemamo ništa. Hajde da vidimo, znači, kako da to poboljšamo, da jeste li razgovarali sa ljudima iz pozorišta o toj temi? Jeste li razgovarali o tom načinu da se nekako i oni sami izađu iz te lokalne sredine, iz prostora Gračanice, pa da obiđu neke druge sredine? Imaju li interesovanja? Hoću li da vas saslušaju prvo? Pa imaju oni interesovanja, ali znate kako, tamo im je, znači, veća je sala prosto. Mi nigde nemamo toliku salu za pozorišne predstave, nigde, znači, u okolini. I samim tim zbog opreme je dosta teško, ali mislim da je lakše da mi organizujemo, ne znam, jedan autobus i da se došaljemo. Da, naravno. Ono što je vrlo bitno i što moramo da kažemo, ovoga vikenda, ako se ne varam, bili ste prilično aktivni, imali ste jedno dobro druženje, tako reći, sa nekim drugim nevladinim organizacijama. Kako je to proteklo? Koliko uopšte su druge nevladine organizacije, opet pričamo o tom prostoru izlaska van Gračanice, pa i u Kosovskom Pomoralju, Štrpcu, sa severa, koliko su voljni za saradnju sa vama? Koliko to znači umrežavanje i koliko vama treba? Koliko su humani? Humani, koliko hoće da pomognu? Pa oni su svakako otvoreni za saradnju, pričamo o nevladinim organizacijama. Kako, znači, imali smo nevladine organizacije sa Kosovskog Pomoralja, iz Gračanice, iz Kosovske Mitrovice. Imali smo, znači, specijalne goste nevladinih organizacija iz Niša, znači, koji su nas podržali, iz više organizacija. Svakako su oni, znači, otvoreni za saradnju i njima je baš bilo drago što smo mi okupili, znači, iz više mesta nevladine organizacije. Znači, i svakako smo govorili, znači, nove, mnoge saradnje od Vlado, na primjer, za univerzitet u Mitrovici sa... Da, ideja je bila da prosto stavimo te ljude na jedno mesto i da vidimo zajedno koji su to problemi. Dakle, da li su isti problemi u Gračanici i u Kosovskoj Mitrovici. Naravno da nisu, ovi su slični. Imamo primjera radi, bila je grupa studenta iz studentskog parlamenta iz Kosovske Mitrovice koja je došla na događaj i oni imaju te studentske parlamente, ali uglavnom studentske organizacije ne postoje ili ako postoje nisu toliko razvijene kao u nekim drugim delovima. Zato smo imali organizacije iz Niša koje su zaista najjače u tom delu i koje prosto su mogli da daju neke nove ideje, interesantne ideje. Recimo, imali smo predstavnike organizacije iz Niša Udruženja studenata tehnike Evrope, gde sam i ja kasnije, ranije bio član kada sam bio za vreme svojih studija. I oni su predstavili svojim kolegama iz Kosovske Mitrovice kako, šta je potrebno da se osnoje jedna takva organizacija koja kasnije može da radi na internacionalnom nivou i da prosto studenti koji studiraju u Kosovskoj Mitrovici mogu da posete bilo koji evropski grad za besplatno ili za neku zaista malu sumu novca. I tako. Dobro, Darko reče da ste organizovali 13. februara, ako se ne varam, humanitarnu žurku i ukratko, koji je bio povod?
Pa ovako, mi smo hteli, dakle, prvo smo želeli da organizujemo žurku za naše učesnike, da se svi okupimo posle radnog dela, da ovaj, prosto imaju učesnici mogućnost da se još bolje upoznaju. A tako smo, pored toga, želeli da eto, učinimo jedno dobro delo, naravno koliko je to u našoj mogućnosti, da taj prihod koji mi prikupimo na toj žurci, da prosto krenemo da doniramo nekom. Mi smo sada odlučili da to bude bebama koje su rođene ovih dana. Koliko je beba rođeno na prostoru Gračanice u februaru? Verovatno znate, s obzirom da ste bebama donirali pelene i ostale materijale. Mislim da je, znam da je bilo dok smo mi 12. februara, znam da je bio broj, najveći broj do sada uopšte u nekom mesecu, bilo je oko desetak, tako nešto. I kako ste vršili selekciju? Kome je humanitarna pomoć najpotrebnija? Sada upravo to treba da vidimo. Dakle, od tog novca koji nije... Znači, još uvijek nije... Da se razumemo, novac nije veliki. Znači, nije veliki. Verovatno neće biti doniran svim bebama, ali svakako, znači, to jest, mi nećemo davati novac, mi ćemo da kupimo, znači... Ono što je potrebno, najpotrebnije, da. Da, najpotrebnije. Dobro, ali vrlo bitna stvar je taj gest koji ste ispoljili i jednostavno pokazali ste tu svoju veličinu. Nego moram da vas pitam još jednu stvar. Rekli ste da ste imali radni deo i da ste imali žurku. Mene interesuje gde je bilo više energije, ono u radnom delu ili na žurci? Radni deo. Pa mislim u radnom delu. Jel? Radni deo, da. Obično bude ta žurka nekako treće poluvreme, ali dobro. Drago mi je da je bilo u radnom delu. Da. Planovi za ubuduće? Planovi. Verujem da ima. Pa ima. Imamo dosta planova. Uglavnom, najvažniji planovi su nam sada da eto, pošto verovatno je više ljudi sada čuo za Mladu Gračanicu, da prosto ti ljudi mogu da nam se jave, da se prijave, da postanu članovi, da mi vidimo. Tako možete slobodno da pozovete. Da mi vidimo, da. Pozvaćemo. Dakle, svi članovi zainteresovani da se pridruže nevladinoj organizaciji Mlada Gračanica mogu nas kontaktirati putem e-mail adrese mladagračanica@gmail.com, odnosno gmail.com, ili nas mogu naći na Facebooku, pošto su svi na Facebooku danas, dakle mogu ukucati Mlada Gračanica, ćirilično je napisano, i na engleskom jeziku Young Gračanica. Svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli, s tim da se razumemo, prosto mi dajemo priliku da, svima. Nezavisno od znači, vere, nacionalne pripadnosti, znači svako ko je mlad, šta znači to mlad vremenska odrednica? Interesuje me. Nema, svako ko se... Neko se osjeća mladi. Znači, može da dođe kod nas, da nam se obrati. Da. Mi ćemo izaći u susret. Mi ćemo pružiti priliku svima, s tim da prosto, ja znam iz iskustva da jednostavno nisu svi rođeni za određene stvari. Dakle, mi pružamo priliku svima, prosto možda se neko ne pronađe. Ili ako sad imamo stotine ljudi, mi moramo da pronađemo način kako ćemo neku da selekciju. Da, ali dakle, ono što je glavna ideja i zašto smo mi zaista otvoreni, da svima pružimo priliku, da zajedno radimo, da vidimo koji su problemi i onda da krenemo u ostale aktivnosti. I ono što je nas znači, konkretno pokrenulo. Razmišljali smo mnogo o tome, znači, ko ako ne mi, kada ako ne sad. Znači, ko ako ne, kako mi mlade ljudi ne pokrenemo, jeste to i humanost i mnoge druge stvari. Znači, ako se mi sami ne zapitamo, čekaj, kako meni da bude bolje, pa ko će da se zapita? Momci, mene ste ubedili. Nisam siguran da li ispunjavam starost u granici da se pridružim, ali ste me ubedili. Moram vas pitati, Tanja, moramo da pitamo goste, bio je dan zaljubljenih, mladi momci. Kako ste proslavili dan zaljubljenih? Ja... Možda niste slavili dan zaljubljenih. Evo, prvo vamo. Nešto ste vi. Pa, iskreno, bili smo, ja recimo, ja sam bio zaista umoran nakon događaja, tako da veći deo dana sam proveo odmarajući se i sumirajući utiske sa prethodnog događaja, ali bit će vremena i za dan zaljubljenih i za slavlja, samo da krenemo da radimo neke kreativne i korisne stvari. Lazare? Pa, dan zaljubljenih, kako oni kažu, Sveti Valentin, ali dobro, mi znači, svakako slavimo i Svetog Trifuna, koji je svakako zaštitnik znači, i ljubavi, i vina, i vinogradara. Ja sam znači, sa devojkom bio u Mitrovici, jednom etnom restoranu, proslavljeno normalno uz koju flašu dobro, vina uz i tako. Uz flašu, dobro je. Još i bolje. Sjajno, bolje. Nema šta. Evo, najprej vam se zahvaljujem na današnjem gostovanju. Želimo vam puno uspeha u daljem radu. Napomenuli ste da vam je potrebna saradnja medija. Mi vam nekako obećavamo da ćemo biti tu uz vas, ali ćemo pratiti sve što radite i onu dobru i lošu stranu, a vi procenite i budite tu na vašem zadatku.
Zaista vam hvala puno. Bez vas mi ne možemo. Dakle, potrebna je ta saradnja medija, institucija, nas, obrazovnih institucija i svih drugih. Za danas smo vam pripremili jedan mali poklon. Evo, nismo znali koliko vas u studiju. Na radost. Na radost. Hvala lepo. Hvala lepo. Momci, hvala vam još jedan put. Želim vam puno uspeha u daljem radu i kažem nekako bit ćemo tu na zajedničkom zadatku. Tanja, nekako smo ja i ti prošli put pričali da se bliži sezona godišnjih odmora. I ti si pomenula da možda bi volela do Turske, ali da još razmišljaš, jesi li promenila neko mišljenje? Ma nisam. Nisi, jel? Još uvek razmišljam o Turskoj. E pa dobro. Sad, naredna, moramo reći, razglednica koja nam dolazi iz Antalije, sigurno će ubediti i moju koleginicu Tanju, ali i vas brojne naše gledalce koji nekako planiraju godišnji odmor, pa pogledajte i malo se odmorite uz lepe slike iz Antalije.